Yeah.
Daj bolo malo krvi nekako, a ti ga gledaš.
Zaczekaj, zaczekaj, mało. Rówka, może.
Hadi, hadi.
Kad si imao priliku da ideš gore, nikad nisam. Evo ga. Evo te, ajde, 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 još, još je vodi. Ajde, ajde. Sam si. Ajmo, dajmo sad. Idemo. Opa. Još
Brzo, preko, pre 15 komada, brzo. Brzo, dobro, ajmo. Ajde, 15 komada, brzo. Brzo, brzo, brzo. Eto, ako ima prostor, da ona je već hladno, ajde. Može već hladno, ajde. Ajde, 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 Team out, Emane. Evo, sad ću budi dobro.